naših koalicijalnih partnera, naravno, i sa svim drugim servisima, ceo taj put u samo frekvenciju. Zašto tu večeras ovdje? FPS-a i koji mere uopšte privredni rast i tako dalje i tako dalje. To se ne može videti na javnom servisu, zato smo mi danas ispred rada javnog servisa. Na javnom servisu se ne može videti i činjenica da se izbori u Srbiji kradu, kupuju.